Tako, proteklih nedelja navikli smo, dragi gledalci, da nam stižu neke lepe vesti vezane za sport i naše reprezentacije, na što smo svakako ponosni. Sa mnom ovoga jutra, neću reći moj urednik, nego ovoga jutra kapiten dijabetes reprezentacije Srbije, Aleksandar Opačić, dobro jutro. Dobro jutro, Danijela. Ono što je svakako lepo da naša reprezentacija putuje u Rumuniju na evropsko prvenstvo i naravno da očekujemo nešto lepo da čujemo. Tako je, imamo malo sad pritisak s obzirom da smo stvarno poslednje vreme... Pričam u ime naravno cijele naše zemlje, Srbije i u raznim sportovima, ostvarili jako velike uspehe i evo možda jedan od poslednjih od sinoć jeste jedan fenomenalan podvig naše odbojkaške muške reprezentacije koja je u Rio de Janeiro na Final Sixu svetske lige sinoć pobedila posle 5 setova Poljsku koja je inače svetski prvak i plasirala se u polufinal gde će igrati danas od 15 sati sa reprezentacijom Amerike i smatram stvarno da je to je jedan jako veliki uspeh, ali naravno da prethodi svemu onome što je to bilo nešto ranije osvajanje svetskog prvenstva u fudbalu koje je osvojila naša mlada reprezentacija. I kažem, to nam negde, ajde sada stavlja malo breme, ali dobro, ovo gde mi idemo u Rumuniju, u Kluž i putujemo... Nije ništa manje bitno, da se tako, razumemo. Putujemo noćas, već krećemo jer je sutra svečano otvaranje Dija Eura, evropskog prvenstva u malom futbolu za osobe sa dijabetesom. Dakle, svi učesnici su osobe sa dijabetesom i to je jedno prvenstvo koje za cilj ima nešto više od fudbala, a to je da se pokaže koliko su stvari, da se skrene negde pažnja, koliko je sport bitan u borbi protiv dijabetesa kao prevencija, ali isto tako i koliko je neophodan kod osoba koje imaju dijabetes i ono što je takođe bitno jeste da se osobe sa dijabetesom danas susreću sa raznim diskriminacijama u društvu, a to je sve iz prostog razloga zato što ne postoji dobra pre svega preventiva, ali isto tako i edukacija. I ovo je jedan od načina da se malo skrene pažnja, da se pokaže ljudima da ne trebaju osobe sa dijabetesom da budu diskriminisane u društvu i da one mogu sasvim, da kažem, normalno u stvari da mogu profesionalno da se bave sportom. Ovog puta to je u pitanju mali fudbal i kao što rekao, ovo je već četvrta godina za redom, ovo je sada već jedno onako dosta ozbiljno i postoje i tradicionalno evropsko prvenstvo. Prve godine to organizovanu u Kijevu u Ukrajini i negde su Ukrajinci i idejni tvorci Dija Eura, oni su ga prvi pokrenuli i osmislili. Naša reprezentacija te prve godine nije učestvovala, ali već sledeće godine igra se po sistemu ko osvoji, taj organizuje sledeće godine i te prve godine u Kijevu hrvatska reprezentacija je osvojila prvenstvo. Dijabetološki savez Hrvatske nas je odmah kontaktirao i pozvao na evropsko prvenstvo jer tu nema sad nekih kvalifikacija kao što je to na primjer na zvaničnom evropskom prvenstvu, već ide uglavnom po pozivu. Hrvatska nas je pozvala, mi smo se odazvali naravno tom pozivu, bilo je u Zadru i te godine u Zadru 2014. Mađarska je osvojila to prvenstvo. Prošle godine smo bili na Balatonu, tamo su Rumuni osvojili i ove godine idemo u Kluž. Moram da kažem da mi već dve godine, ajde nikako da se maknemo sa tog petog mesta, što opet kada se sve negde uzme u obzir je jedan jako dobar rezultat jer imate 16 reprezentacija. Peto mesto za nas pored reprezentacije Portugala, Mađarske i Hrvatske koje u svojim, na primjer, timovima imaju zaista profesionalne igrače. Kod nas nije baš takva situacija. U našoj reprezentaciji imamo, na primjer, golmana koji je stvarno profesionalac, koji se bavi profesionalnom fudbalom. Svi ostali igrači su ili bivši profesionalci ili su jednostavno amateri i igraju mali fudbal, ali ono što ja uvek volim da kažem, najbitnije je tu negde ta atmosfera u ekipi i to druženje pre svega, jer nemate baš svakodnevno priliku da budete na mestu gde ima preko 200 mladih ljudi koji imaju dijabetes i dolaze na kraju krajeva iz različitih država i to neko iskustvo, uopšte njihova borba protiv dijabetesa, na primjer u Portugalu, Italiji, na kraju krajeva u dalekoj Rusiji, jer učestvuje i Rusija, su jako bitna saznanja i negde mi svi zajedno imamo jednu misiju i ono što
često volimo da kažemo, čak i tamo kada se svi zajedno okupimo, da prosto nema nikakvih barijera, nema granica i nema ko iz koje države dolazi, nema ko koji jezik priča. Negde zvaničan jezik je, ajde, engleski, na kojem se svi sporazumevamo, ali ljudima često kada se vratim sa takvih prvenstava ne mogu ni da dočaram dovoljno rečima kakva energija vlada tamo i koliko su stvari ti svi ljudi puni života i energije i koliko imaju volje za životom. I negde je to slika koju treba da šaljemo u celu Evropu pa i u svet, da jednostavno sa dijabetesom se može živeti sasvim normalno i kvalitetno pre svega, ali naravno ako znamo kako. Iz tog nekog razloga tamo su organizovane i razne edukacije na temu dijabetesa, u smislu da svaka reprezentacija ima predstavnika svog dijabetološkog saveza i svako veče se organizuju takozvani okrugli stolovi gde se razmatra na razne teme vezane za dijabetes i to je isto jedna od jako bitnih stvari, jer na primer Savez Portugala radi jedan sjajan posao u Portugalu koji se tiče dijabetesa, njihov dijabetološki savez, i uvek je dobro kada možete da se nađete sa takvim nekim ljudima da razmenite jednostavno ideje, na kraju krajeva da možda mi nešto pokupimo njih, oni od nas, što ćemo mi posle da primenimo uopšte u našoj državi, u našem sistemu. I ono što meni uvek je jako drago jeste da kada se okupe reprezentacije, pogotovo sa Balkana, da ne kažem bivše Jugoslavije, a tu smatram naravno pre svega Hrvatsku, ove godine prvi put učestvuje i Bosna, učestvuju Slovenci, prosto nekako kao da smo otprilike svi došli zajedno i to je jedno stvarno jako lepo druženje. I moram da spomenem uvek slika koja meni ostaje i verovatno će mi ostati za neki duži period u sećanju iz Hrvatske, kada smo igrali na primjer četvrtfinale protiv Mađarske, hrvatska publika je, mislim, najnormalnije navijala za nas, nije, vi ste u centru Zadra i sad ajde, ne možemo da negde potisnemo to šta se dešavalo kroz istoriju, ali jednostavno to je bila jedna sjajna slika gde hrvatska publika viče Srbija, Srbije, navijaju za nas, kao i cijela reprezentacija Hrvatske na kraju krajeva, gde prosto dođete u situaciju da kažete da li je ovo stvarno. Mislim, nažalost je tako da moramo da se oduševljavamo tim stvarima, ali evo vidimo u kakvom vremenu živimo i to je jedna super stvar da stvarno kada je dijabetes u pitanju i ovo generalno evropsko prvenstvo, tu stvarno nema nikakvih granice, barijera, ko odakle dolazi, ko je koje na kraju rase, tako da mislim da je jedan sjajan projekat koji drago mi je da živi, jer je jedna jako ozbiljna organizacija s obzirom da učestvuje 16 ove godine, prvi put 17 reprezentacije. Da, verujem da ti je drago i sigurna sam da je našoj reprezentaciji tamo mesto, a i ti imaš svojih zasluga vezanih za ovo, ti si bukvalno ceo život u toj priči o dijabetesu i naravno da ti je stalo da ljudi kao ti budu i promovisani na ovaj način putem fudbala. Okupio si dobru ekipu oko sebe, mladih perspektivnih ljudi, što lekara, trenera, vas samih igrača. Hajde malo da predstavimo našu ekipu i šta možemo očekivati od vas. Mislim da zaslužuju svakako. Da, pa ja uvek prvo moram da kažem, ono, kad počnemo pričamo, uvek me pitaju kao, je pa kako ste ove godine osvajamo medalju? Ne mogu naravno ništa da obećam, mi se trudimo svim silama, svim snagama, dajemo sve od sebe kad izađemo na teren, ali ono što je meni opet nešto mnogo, mnogo draže od i samog rezultata jeste ta dobra atmosfera u ekipi koja je stvarno ne znam, na jako visokom nivou, ajde tako da kažem, gde su se stvarno ljudi tako uklopili, jer svake godine imamo po nekog novog igrača, menjamo da što više prođe ljudi kroz ceo taj Dija Euro i da osete na kraju krajeva. To su momci koji, na primjer, nikada nisu imali prilike da na bilo kakvom takmičenju predstavljaju svoju državu. Jer verujem i da
tih 4-5 novih igrača koji imamo u reprezentaciji u ponedeljak kada budu izašli na teren, tek će onda osetiti šta je to i tek svatiti će tada da uvidjeti da priči, tako da. Je upravo to značaj i vi kada stanete i jednostavno stojite u zvaničnom dresu reprezentacije Srbije, predstavljate svoju zemlju, intonira se naša himna, tada ja mogu da vidim kod njih to mešanje i emocije i uzbuđenje i adrenalina na kraju krajeva, tako da ekipa je sastavljena od 10 igrača i imamo trenera i zvaničnog lekara naše reprezentacije, dakle 12 članova reprezentacije. Momci su iz praktično cele Srbije, imamo momka koji dolazi iz Čačka, imamo momka iz Kraljeva, imamo iz Mladenovca, imamo iz okoline Beograda, imamo iz samog Beograda, iz Stare Pazove, pored mene tu je još jedan momak, imamo iz Novih Banovaca, iz Karlovaca, iz Novog Sada, tako da ono što je nažalost, ajde kažem nažalost, nismo u takvoj finansijskoj mogućnosti da jednostavno negde organizujemo te i selektivne na kraju krajeva treninge gde se i biraju reprezentativci negde na jugu Srbije na primer. I dosta poziva mi je bilo upućeno baš sa juga Srbije, iz Niša, iz Leskovca, iz Pirota. Dosta momaka se javilo koji imaju dijabetes i koji hoće da se priključe i da probaju da uđu u reprezentaciju, ali nažalost trenutno mi nismo u takvoj finansijskoj situaciji, mislim na Dijabetološki savez Srbije, da možemo da priuštimo da, na primjer, organizujemo trening, jer je malo je to i komplikovano celokupna organizacija kada imate eto tako da, igrača razbacili sa raznih mesta, gde će oni da treniraju. Negde se ajde lokacija svela na Staru Pazovu i mi smo imali treninge unazad 6 meseci u Staroj Pazovi i ovim putem moram se zahvalim opštini koja nam je izašla u susret zbog hale i termina koji nam je ustupila da bi naša reprezentacija trenirala. Nekako malo se oseti taj neki žal u smislu da su neke reprezentacije jako podržane od strane njihovih fudbalskih saveza. Naša reprezentacija jeste podržana, ali mislim ne na tom nivou, negde se ovo nije toliko još raširena svest o ovom prvenstvu i jednostavno u našoj zemlji za to se ne zna baš puno i ne zna se koliko je to zaista ozbiljno prvenstvo, pa se ni ne pridaje valjda toliko pažnje, ali dobro. Na kraju kraja bitno je da mi idemo i verujem da će stvarno biti jako lepo i da rezultat na kraju kraja neće izostati. Da, Rumunija nije tako daleko, ali uvek je u pitanju onaj finansijski moment. Bilo je tu, kao što si sam rekao, trebalo organizovati i vaše susrete, treninge, dresovi su tu, treba platiti put reprezentaciji. Kako ste se tu snašli i koliko je bilo prijateljskih ruku? Pa, moram da kažem da stvarno drago mi je da još uvek, iako živimo u stvarno teškim vremenima, ima ljudi koji imaju sluha i koji mogu na kraju krajeva da pomognu i hoće. I moram evo da iskoristim i ovu priliku, stvarno se zahvalim kompaniji Coca-Cola koja već treću godinu pomaže našu reprezentaciju. Tu su i mnoge još velike kompanije poput jednog farmaceutskog giganta Roša, tu je Novo Nordisk, to su, ajde da kažem, usko povezane kompanije koje ajde, deluju u toj sferi dijabetologa, tačnije dijabetesa, i tu je jako puno ljudi koji su, na primjer, na neki sporedan način, da li podrškom, da li lepom rečju, dali doprinos u svemu ome i ovim putem se svima zaista zahvaljujem koji su nam pomogli. Hotel Vojvodina koji nam isto svake godine izađe u susret da smesti naše reprezentativce i eto, stvarno ima jako puno ljudi i to je nešto što eto, mene kao organizatora cijele ekipe hrabri da nastavimo i dalje i mislim da iskustvo koje ti momci kasnije donesu kući, da je to nešto najbitnije, da je to negde i svrha ovog prvenstva, da se međusobno družimo i da nešto na kraju krajeva novo naučimo i da vidimo kako ko šta
radi po pitanju u stvari svoje bolesti i kako kontroliš svoj život. Upravo tako. Želim vam lepo druženje pre svega. Želim da lepo predstavljaš Srbiju kad budeš govorio na okruglim stolovima, da pokupite neko znanje i od kolega iz drugih zemalja i da se to naravno primeni kod nas i da se naša dijabet reprezentacija Srbije već sledeće godine digne na neki malo viši nivo, da imamo više prijatelja, veću podršku u javnosti. Hoćemo da tipujemo ili nećemo? Pa... Ne bismo, ajde, ajde da kažem da pokušamo da uđemo u te prve četiri na kraju krajeva i to će biti jedan veliki uspeh. Opet, nekada ljudi koji igraju mali fudbal znaju da je nekada to samo, na primjer, možda jedna lopta i da je tu potrebno i dosta sreće, pa ajde neka nas pogleda malo sreća i ne mogu da sad da ne ureknem, ali imali smo sreće i sa žrebom, ima tu dosta faktora. Ali ono što si, moram samo da se vratim na još, evo, da iskoristim 10 sekundi, Dijabetološki savez Srbije radi jedan fenomenalan posao i moram da kažem da uz, na primjer, Portugal, možda smo jedan od najjačih saveza u Evropi i da tamo ostali savezi imaju šta da nauče od nas. Svakako da mi možemo da neke ideje možda primenimo od drugih saveza, ali eto, moram da istaknem da naš savez radi jedan jako ozbiljan i dobar posao i za našeg Dijabetološkog saveza su jako veliki rezultati i to se negdje oslikava kroz International Diabetes Federation, međunarodnu federaciju vezanu za dijabetes koja je osnovna strana Ujedinjenih nacije, koja je glavna organizacija svetska i naš Dijabetološki savez je priznat, jedini savez u Srbiji koji je priznat od strane IDF-a, tako da mislim da je to negde jako dobra satisfakcija da ipak radimo jedan jako dobar posao i eto, hvala tebi na prilici što si mi ustupila da se naravno, pojavim. Naravno, danas si bio u funkciji ne onoj svojoj zvaničnoj kao kolega i kao urednik, nego kao eto, kapiten naše reprezentacije koja još večeras putuje u Rumuniju. Svima vama želim prvo srećen put, a onda i dobar uspeh. Neka lopta bude brza, neka bude stalno kod vas, a neka završi u mreži koji put, pa eto da vas lepo dočekamo i posle kad se vratite, s obzirom da nećeš biti tu neko vreme, iskoristit ću današnje tvoje prisustvo pa da posle špice i listamo dnevnu štampu. Možeš malo da se podsjetim kako, yes, to, kako je to nekad bilo. Hvala, Aco. Hvala tebi.